Evo, prvo ćemo, znači, krompir sređivati. Pripremimo činiju sa vodom. Tu ga odmah onda ubacujemo u te kriškice. Da nam ne pocrne. Znači, trebiti zna svako krompir, mislim, neko s ovim nožom, neko s onim što bi i potrebi. Ja eto uvijek ovako sa ovima. I onda, kažem, neko i zna za taj recept, za pirjan. A ako ne zna, eto onda dobro dođe. Sad, krompir možete ili ovako, kako je ko naviko da sječe kriške ručno, bez daske ili na dasci. Važno je samo da su kriške tu negdje jednake debljine, zato što treba sve jednako da se ispeče. A sad kako ćete sjeći, ovako ili onako, to nema veze. I onda stavimo u vodu. I kažem isto, ja sad za koliko njih kuvam, toliko ću napraviti, toliko ću vam i napisati, a sad zavisi koliko vama bude trebalo, za koliko porcija budete pravili, toliko smanjite ili dodate. Sad, ukoliko se odlučite da to probate isto praviti, ja bi vam preporučila, ako to sve volite, da napravite i probate, jer isto stvarno se isplati. I uvijek tako te, to jelo sad, što je malo teže i sa kalorijama i sve, najbolje je za ručak spremati, ne za večeru. Za večeru nešto lagano, ali za ručak to je glavno jelo i zdravo je. I vruće pojesti i malo više kalorija. Kad smo završili sa krompirom, onda ide i luk. Sad ja tako pravim, a možete i manje ili više luka ili nikako luka, znači ko šta ne voli, ne mora to da ubacuje. A ja, što se meni tiče mog ukusa, ja bi dodala još više luka. Volim hranu sa lukom, daje mu poseban ukus. A eto, Bibo ga baš tako ne podnosi. I onda, ne da ga ne voli, voli ga, ali ne podnosi ga baš. I onda moram što manje. Ali eto, ne možemo da nikako ne ubacimo, da nemamo nikako taj šmek što bi trebao da bude. A sad svako opet ko je pravio pirjan i zna, pravi po svom ukusu. A ako neko ne zna, to opet dobro dođe neki recept. Jer ja isto duže ga već nisam ni pravila. Luk vi, ako budete upotrebljavali, ga možete i sjeći krupnije ili sitnije, kao što kažem, kako vama volja. Znači, krompir, eto, imamo, sad imamo luk. Meso već isto pripremili, imamo sjeći. To isto znate kako ide. Mora se jednostavno gledati da su jednaki komadići mesa, tako da se sve jednako ispeče. Znači, onda sve smo pripremili, meso isto isjekli od kokošijeg. Sad, koje komade volite, šta volite, to sebi pripremite, začinite. Normalno ide sve vagetom, ali može svako isto po svom ukusu. Znači, tepsija se pomasti i onda stavljamo pirinač. Pošto je to pirjan, eto, treba ga biti dosta, samo kažem, zavisi sve za koliko osoba pravite. Svako opet ima svoj način i svoj ukus. A eto. Mislim tako. Raspe. Znači, ide pirinač, onda možemo odmah i luk po tome. Isjeckan.
kažem, kako god ko voli ili šta ne voli, jednostavno ili dodajte ili oduzmite šta drugo ako želite malo izmijeniti. Ja ću sad baš to da pokažem i malo ćemo to i sa vagetom, zato što to uopšte nije začinjeno, ali ne puno, samo sve malo zasuti, posuti, zasuti, ja i moja priča. Jer krompir ćemo isto začiniti, a i meso će biti začinjeno. Eto, znači to malo začinimo, onda ide vode. E sad da se ima pregled koliko sipate vode, onda bolje je nasuti pre nek što se poreda krompir. Znači toliko da bi to bilo da pliva taj pirinač u vodi. Tako da ima šansu u toku dok se peče da je omekša i da se skuva. Eto, nećemo previše. A to poslije, kad se bude peklo, onda isto gledate ako je u kojem slučaju nestala voda, onda malo se doda. Onda još začinimo krompir. To je isto sve po ukusu. Promješamo sve. Onda on ide gore. Poreda se. Jednostavno malo nabacati i onda raspodijeliti. Tako. I sad onda samo se to raspodijeli. Sve poravna. Riža pokrije. I kažem, u toku dok se peče, nekad se nadvirite, pogledajte ako je previše suvo, da pirinač ne bi izgorio, onda da ne bi ostao tvrd, dosipate pomalo vode. Jednostavno držite pod kontrolom. I onda sad ide meso, sve isto po volji, kažem, ne morate vi to baš tako praviti na isti način, ali eto, tako ide, mada svako isto pravi na svoj način. I ne morate ni toliko mesa, ko sad nije tako mesaraš, ko ne jede toliko mesa, a moji su ukućani baš mesaroši. A da sam ja bih rekla da jesam ja, ali nisam baš, volim meso, ali pomalo, ne volim baš ono puno. Eto tako, to sad meso i onda sad bi ja trebala malo da obrišem ruke, da operem. Ja se baš izvinjavam, ali ne volim uzimati tigan, držku od tignja, masni ili prljavi ruku. Mada to, eto, sve se pere. E sad, onda ja istopila sam putera i taj puter onda pospem po tome. Kažem isto, ako to neko ne voli, ne mora. Mi mu volimo taj šmek kad ima i putera preko toga, a ako ne voli, jednostavno malo sa uljom pospete još. Ili pa ništa, jeli tepsija je isto pomastita. Ali mi baš obožavamo. Taj šmek, pa onda kako ko voli, ali nama to baš odgovara, jer kad se to ispeče i krompir, i pirinač, i luk, i meso, sve, eto nekako kažem, mi obožavamo taj šmek od putera kad se to sve tako natopi. I sad mi ćemo to staviti da se peče, znači rernu sam uključila. Ja ću to peći na 220 stepeni i onda povremeno tako pogledam ako je slučajno ponestalo malo vode,
da pirinač nema šancu da omekša, da se skuva, jednostavno samo malkoc nasuti negde sa strane i tako. I stavite to što niže u rerni, dok se to peče tako da ima vremena sve jednako da se ispeče, da ne bi izgorilo od ozgo, onda bolje staviti što niže. A jednako i od ozgo i od ozdo da bude temperatura. Jer sad opet ću reći koliko puta ja nešto pravim tako otprilike. Smatram da je 50 do 60 minuta potrebno, da je onda gotovo, ali ipak ja ću to reći kasnije. Eto, gotovo, za skoro 60 minuta i sad možemo servirati.